frizerski atelje Dragan, sterino sokače bez broja. Koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Frizerske usluge upotpunjene su kompletnom negom kose, preparatima renomiranih proizvođača u ovoj oblasti. U ateljeu Dragan radi se i profesionalna šminka i manikir. Za savršen svakodnevni izgled i za svečane prilike, tu je za vas frizerski atelje Dragan. Šestog septembra nema bitnije promene vremena i danas pretežno sunčano i malčice toplije nego juče. Tako je jutros izmereno 17 stepeni zbog košave koje duva nešto pojačano ovoga jutra. Radite na važnost vazduha, 74%, pritisak 1012 milibara, a u toku dana maksimalna dnevna i do 28 stepeni. U toku dana promena vetra, počne duva severoistočni, a uveče istočni i severoistočni. Noć između 6. i 7. septembra, vedro sa temperaturom od oko 17 stepeni. I sutra sunčano, međutim jutro svežije, jer dolazi do promene vetra umesto košave, počne duva istočni i jugoistočni vetar, ujutro oko 14 stepeni, u toku dana oko 29 stepeni. U narednim danima pretežno sunčano, a temperatura od 28 do 30 stepeni. Evo, stiže nam jedan topao i stabilan period, bit će stabilno i za hronične bolesnike i osetljive osobe, dakle sve u svemu jedan lep period. Pa jeste, eto i vrhunac visokog pritiska je danas, tako da je ovo danas najviše, 1012 milibara, bit će toliko i sutra, tek od prekosutra će imati manji pad. Da, ono što je karakteristika ovog perioda jeste da će da potraje taman do grožđebela sigurno, ali možda čak i grožđebel će nam biti topao i suv. Pa možda, da. Za sada još uvek stoji da je temperatura za vreme grožđebela od 25 do 27 stepeni. Nadam se da nećemo da promenimo prognozu ni naredne nedelje. Tako da, eto, kod nas je lepo, fino, stabilno, gotovo u cijeloj Evropi tako, sem Grčke. Da, pa vidimo, juče su se zaista desile velike kiše, čak i poplave. Jedno od najvećih grčkih ostrva, Skijatos, je poplavljen skroz. Da, ciklon sa severoistoka spustio se preko Bugarske na Grčku i danas isto Grčka dobije dosta količine padavine, naročito u ovom delu između Soluna i Atine, gde su količine padavine se kreću između 10 i 20 litara po metru kvadratnom za sat vremena, tako da i danas u Grčkoj isto loše vreme, ali samo u Grčkoj, a taj ciklon se premešta dalje ka Italiji i Siciliji. Da, inače, to sam htela i da te pitam, jedan deo ciklona koji je bio nad nama odlazi u te krajeve, je li tako, Italija, Sicilija, Grčka, a drugi deo ide prema severu Evrope, gore, Norveška i... Da, ali taj ciklon jako slab, tako da tamo nije nešto tako strašno. Gotovo cela Evropa nema padavina. Znači, u cijeloj Evropi je sunčano, sem Grčke i severnih krajeva, baš onih severnih krajeva, Norveške, Švedske i Finske, tamo je slabe su padavine, a i tamo je dosta poprilično toplo za ova doba godine, jer tamo je negde temperatura oko 15-16 stepeni. Da, što ne možemo da kažemo za onaj deo jugoistočne i istočne Azije, je li tako? Jeste. Za nas je septembar lep, a oni najviše mrze septembar. I kod njih su katastrofalne razlike u količini padavina između ostalih meseca i septembra. Pa čist primjer, ja samo mogu da kažem, na primjer, za Tokio, gde je prosečno svakog meseca padne kao kod nas oko 50 litara, sem naravno septembra, tada zna da padne i do 350 litara za mesec dana. Tako je to zajedno i sa Južnom Korejom, Tajvanom, južnim krajima Kine, da zna da padne i po 1200 do 2000 litara za nedelju dana.
Pa da, u tim krajevima sveta gledamo i neke ružne slike, vetar nosi ljude, je li tako? Bukvalno obara drveće, onako baš možeš da vidiš kako se drveće samo obara odjednom. Brzina vetra... Ima povređeni. Brzina vetra, hvala milom Bogu, ima povređeni. Nema mnogo, ali nema mnogo ni poginulih. Ja, s obzirom kakve vetrovi duvaju i kakve, pošto su to uglavnom staklene zgrade, znaš i sama da je to, zna da bude. Hvala milom Bogu, ljudi su naučili da baš u ovo vreme da se dobro paze i znaju oni da baš u ovo vreme zna da bude jako opasno, naročito u tim južnim krajevima Kine, da kažem ti, zna da padne i po 2000 litara za mesec dana. Tako da je i ove godine, eto, čak dva tajfuna su pogodili prvo južnu Kinu, ono je najmnogoljudnije mesto na svetu gde živi preko 58 miliona ljudi na jednom mestu. Baš upravo tu je prošao jedan tajfun, drugi tajfun je prošao preko Tajvana gde je napravio haos, s obzirom da Tajvan, jedan kraj je ravno, drugi kraj su velike planine, visoke preko 3000 metara, tako da je u planinskim krajima došlo do velikog broja klizišta, tako da su ljudi na vreme evakuisani, čak je, na primjer, u Južnoj Kini evakuisano preko 1,5 miliona ljudi. Da, dakle, tajfuni, a s druge strane uragani vladaju. Jeste, a u stvari to je jedno isto. Da, različito na različitim stranama sveta se zove. Zove, da. Jeste, uragani i tropske oluje postoše Atlantik i oni srećom za sada još uvek zaobilaze Evropu, tako da je Evropa jedino mesto da kome je danas lepo, tako da smo, eto, mi spadamo jedno od srećnika koje je tamo, ali za sada Atlantik nema nekih uragana, znači onaj najgori je prošao, tropske oluje koje smo pričali prošli put su otišle dalje ka Grenlandu i ka severu zemlje, tako da nisu otišli uopšte ni ka Evropi, Evropi vlada lepo i sunčano vreme. Dakle, uživamo danas u ovom 6. septembru, a kaži mi kako on inače izgleda, koji je prosek za današnji dan? Pa danas bi trebalo da bude od 15 do 25 stepeni, znači mi smo danas skroz iznad proseka. Najhladnije je bila 2013. tada je ujutro izmereno samo 6 stepeni, a 2008. godina je zabeležena kao najtoplija, tada je ujutro izmereno 24 stepena, a u toku dana čak 36 stepeni. Ume dakle da bude tropski, ali ovo je danas letnji dan, ipak što ne treba da zaboravimo jeste da se oblačimo slojevito, pošto su i dalje jutra hladni. Pa da, ovo je jedno od najtoplijih jutra od početka septembra, tako da, eto, znate, sutra se ponovo vraća to nešto hladnije jutro, tako da, znate, to treba da se uradi, inače uvijek ujutru jednu jaknicu, potkošulju, posle to sve skidete i ostanete u majicama.